Zdravo, strelci, radimo čitanje za vas. Da vidimo čime ćemo početi čitanje. Šta je vaš problem ili tražimo neko rješenje. Ja gledam ljubavna čitanja, vi sami prebacite da li posao, porodica, bilo šta. Konkurencija. Ajde vidimo šta je to. Može biti druga žena, može biti na poslu nešto. Šta vas brine, to vam je. Tarot uvek govori o problemu i rješenju. I gde vodi taj problem. Ajde da izbacamo karte. Pa stvarno imate posla sa nekim prevarantom. I da li je posao bilo što ja vam kažem, ja gledam osobe, gledam za ljubav i morate sami da prebacujete šta je šta. Nešto vas je učinilo srećnima, na moment, šta god je to. I ono kao, ajde krenulo je na bolje, dobro je, to je to. Nekako kad se situacija malo razjasnila, kao da su skinuli te neke ružičaste naočare. I sve u svemu vi krivite sebe za ovo. Imate posla sa nekim ko se vadi i ko laže i mulja i sve je pitanje seksa, ako je ljubav. Ili prosto ako je posao, ti ljudi su takvi. Ili ako je porodica. Znači ljudi koji imaju više ljudi, koji možda tu su, ostaju, vraćaju se. Ili ste možda čak i vi bili jedna od avantura, kako za koga. Ovo su nestalni ljudi. To je možda sad ovaj period, razumete? I sad, ako ste tražili da se nešto promeni ili tražili ste neko opravdanje za tu situaciju, zašto je to tako. I sad je ono, da li će dati dovoljno, da li neće, da li će se opravdati, da li neće. Možda negdje i hoće, ali ovdje imate opet kraljicu štapova, pored kraljice kupova i pored princeze pehara. Šta god da muljaju sa nekim ko je niži od vas. Kraljica do kraljice uvek govore o nekoj konkurenciji, o nekoj prevari. Ne mora biti žena, može biti neka situacija koja koči, neki porok, nešto što vama smeta, tako. Sve u svemu, to nije ono što ste očekivali. Kad ste skinuli ružičaste naočare, videli ste da to nije to. Ili vidjet ćete, jel? Sad, ono što ide na bolje, to je neka vest, neki glas, neki put, nešto što vam daje snagu. Ali nemojte špionirati na društvenim mrežama, nemojte kopati, samo može da vas zaboli. Možda imate posla sa nekim nadređenim. Sve u svemu, ovo je osoba koja se šali, koja se malo šali i prosto je tako. Ajde vidimo šta pokrivamo. Skoro sve. Ajmo ovdje na kartu vraga. Možda imate posla sa jarcem. Pa tu kao da dolazi kraj ili se nešto rešava. Donosite neku odluku, kako ko. I kakvu odluku donosite sa kartom suda? 9 mačeva. Popizdali ste. Ili ćete popizdati. Ajmo kartu budale da pokrijemo. Kraljica mačeva, pa to je onaj vibe, ne može tako. Ne možeš tako samo. Sad ste već sve videli, naučili. Možda ste mislili da ovo nije kao oni pre, da oni nisu kao oni pre. Pa ste videli da ide tim putem. I to je ono što sam rekla, vaše očekivanje su ono neka čistoća, neka ljubav, što ne mora da znači da nije moguće ovde. Može biti da ste nešto počeli pa se klima ili ste pri kraju pa se klima, kako za koga. To ono što je rekla, vi biste nešto sada da valja. Kraljica štakova, karta maga i 10 pentakla. Oni će radije ostati u toj drugoj situaciji. Oni će radije ostati u drugoj situaciji, da li je porok ili druga žena ili nešto što vi tražite da sklone. Sve to što vas koči. A što se vas tiče, oni imaju osjećaj da ih pritiskate. Razumete? I komunikacije će biti, i rasprave će biti, ali to nešto neće uticati na njih.
Moguće da je zemljani znak neko ko je hedonista, sebičan, možda razveden ili u braku, i sebičan i ostvaren, i ne vidi sad vas kao nešto uz koga bi ostao, uz koga bi mogao da stvara. Moguće da imate čak posla s nekim vatrenim znakom, takođe. Pokrijemo kartu sunca. Šta je to dobro u ovoj situaciji? Pa dobro je to kao pomirenje. Možda se oni i promene. Ovo sve loše je ličilo na loše, ali ovde na dobro ide pomirenje. A šta onda? Kakav to glas dolazi? Šta je to? Karta sveta, obećanja da će se promeniti i šta s tim? I 9 štapova, oni to ne mogu. Ajmo kartu snage. 7 mačeva. Znamo šta je 7 mačeva, izdaja, prevara, manipulacija, bilo šta. I sad kao, možete imati vibe, mogu ja to da prebrodim. On će se promeniti, ja ću ga promeniti. Ne. Vidjet ćemo kasnije, ali ne verujem. Ajmo da pokrijemo paža, mačeva. Pa vidite da su oni ušli u nešto, da se oni drže nečega. Ajmo da pokrijemo kralja štapova, to su oni. Kao traže da im se da na vremenu. Jedno vreme će biti dobri ili su već dobri. Ali to je manipulacija žešća i 6 mačeva. Odlazak je neminovan. Ili oni ili vi. Ne možemo izvući ništa. Ajde vidimo još karata. Ovo je neka priča koja se onako, ako ste sami, ako vam se ništa ne dešava ili ako nemate ovaj problem na poslu i sve, ok, nemojte gledati tarot, ovo je o problemima uvijek. Bar moj tarot uvijek priča o problemima i rešenjima. Stalno donosite neke odluke u vezi te situacije. Samo ta jedna situacija je to što koči. Karta zvezde, sunce. To su one obećanja i one reči o kojima oni pričaju. I to je ono zašto se vi zauzimate. I ono što vi tražite. A šta će biti s tim stvarno na kraju ovih dana, jel? Magarac u džaku će biti. Sa vitezom štapova. I stalno ćete biti strogi, i stalno ćete morati nešto tražiti. I stalno nešto tražiti. I vaše želje će ostati na željama. Ništa se neće ispuniti sada što se njih tiče. Čini mi se da ovi ljudi ili skroz moraju da se promene ili ovo gotovo. Vitez pentakla. Snaga, pa stalno vam trebaju mišići za ovu situaciju. I stalno vam treba vreme i stalno u čekanju nekom. A šta će vreme doneti? Pa doneće pravdu. Shvatit ćete da su ovi dobri kao zavodnici, kao kakve god da su ponude, poslovne ili da to sve deluje primamljivo, privlačno. Ne možemo sve ove karte. Previše su dobri da biste poverovali. Previše dobro izgledaju, previše su zgodni ili šta već. Te promene koje tražite od njih. U ime ljubavi. Moguće da tu ima ljubavi, nije to isključeno, ali ovi su brlje prosto. Možda su negde razvedeni ili negde iz neke veze izašli i sad im je do provoda ili ste ih možda vi s onih 8 štapova malo opteretili. Tačno 8 štapova je karta strelca. Ali to nije razlog da to rade, ali tako? Ili ste vade na to. Paž štapova, pa to je onaj magarac u vreći i 8 mačeva. Nećete izaći sa njima iz ovoga. Ne možemo izvući. Ako ste na poslu, nekom lošem, menjajte. Ovo nije nešto što vas može učiniti srećnim. To je naravoučenije.
I nemojte se držati toga, tu neće biti ono što očekujete. Opet imamo kartu vraga i as pentakla, poziva na nove početke, na rizik. Poziva može da se nekom jarcu približite. Može lako biti. Ali ne možete, ovi vam se stalno vraćaju i opet neka pomirenja i osjete se srećni. Ili se stalno vraćate na taj posao, opet neka obećanja, ali nema ništa toga. Šta vas koči? To što saznajete polako i to što ne znate i osjećate da se dešava. Kako će to nadalje? Pokušavamo izvući, ne može se izvući. Dobra karta pa je blokira loša. Ići nadalje opet sa kartom maga, njihove manipulacije, priče o ljubavi ili da treba da ostanete tu. I to je nešto što treba da se riješi i razreši. Ne kažem ja da je ovo večno, ali ovo je sad ovaj period. Traži se od vas sase mačeva da se riješi. Ili da zauvek prekinete sa tim, ili da se oni menjaju. Nema u tarotu puno da se kaže. Neće se ovi menjati ljudi, imamo paža pehara. Neće se ovi menjati za sad. Ova situacija se za sad neće menjati, koja god daje. Vi očekujete, borite se i tražite sa kraljicom pehara. One su paže i vi ste kraljica i to ne može, vi kao uživate sa 9 pehara sa njima, ne može se to izvući, oni su daleko niže, ili je razlika u godinama ili neke velike prepreke. I stalno komunikacije, stalno priče i razgovori. I samo to, da, paž mačeva okreće sve na svoju vodenicu, ništa oni nisu krivi. Ili sve je to u redu, vi ste ludi, jel? I 6 mačeva. Uvijek neki odlazak. To je ono što i ovdje stoji, 6 mačeva. A da vidimo ove izdaje prevare, šta je to? Ovih 7 mačeva. Ful. Budala, je li tako? I 8 pehara. Svaki put kad naprave sranje kao da odu, da bi nedostajali. I onda dođe i sve popravljaju. Oni znaju da su na sigurnom. Emperor i karta tornja, to je to šta god da imate, oni misle da je to njima sigurno. Možda su negde i u braku nešto, misle da su jako pametni sa kartom Hierofanta i da idu dobrim putem, pričaju lepe priče, imaju lepe ponude, švalerčine na kvadrat sa 3 pehara i dobri samo za zabavu i trebali ste, kao mene jedan drugaš je pitao, kaže, da li ti umeš, kaže, da imaš avanturu? Ja od svakog govneta pravim pitu. I sve u svemu, 4 pehara, to nije ono što vam treba, nije ona vaša ponuda, nije. Imamo kartu strukture, kao da dolazite sebi ili ste došli. Imamo kartu tornja ili hot, to je ovo doba ovog leta, je li tako? I također kartu leta, možda još jedan vatreno-zemljani znak. Alhemija vam pomaže, preci vam pomažu da dođete sebi. Vi trebate da se formirate, da napravite tu strukturu, da dođete sebi. Ovi ljudi su hladni i stalno ste u nekim željama. Ova situacija je hladna i stalno ste u nekim željama. Šta god da je to. Distanca je potrebna. Time out, treba da se odaljite od njih. Možda da putujete negde, jer ovo je gubitak i strah od gubitka imate. Strah da njih ne izgubite, mislite da ćete zauvek ostati sami.
ili ako je posao, ako odete odatle da nećete imati nešto drugo ili bilo koja situacija, mislite da je to vaša situacija, a to nije vaša situacija. Moguće vazdušni znak takođe, ili vam pomaže neki vazdušni znak u cijeloj priči. Sad može do vage se sve rašisti, do doba vage, znači septembar, oktobar. Nećete proći bez griže savesti, nabacit će vam krivicu, to možda i jesu, vi ste krivi, jel? I ako se ne završi do jeseni, na zimu sigurno, ali zahlađenje odnosa svakako sledi. I vaše ponovno rađenje, tako. I nešto novo vam ulazi u život, sad šta je, ne znam, nešto što vas raduje. Na zimu, tako. Tako da ovo čitanje neće baš biti za 7 dana, 10, kako već. Od vas se očekuju odluke da donesete šta ćete dalje. Ako mislite ovome da ostanete, ovo nije vaša priča. Šta je karata, Vitez pentakla, karta budale, paž štapova, emperor, može li gore za vas, može li gore po vas, vitez mačeva, ovi ljudi idu svoja posla, jure. A šta vama ostaje? 8 mačeva. Nervoze, kajanje, stalno očekivanje nekog razrešenja i sa 2 štapa večno u čekaonici. Dok oni obave svoje sebičluke, možda stariji, razveden, to je ono što sam rekla, sebičan svakako, možda zemljani znak, moguće postati čak zbikom. Oni misle da će uvijek biti tu i da je to to. Ali da ste nedovoljni također. Pa njima je sve nedovoljno. Nešto će se dogoditi u vezi ove situacije, da li od strane rodbine, da li upoznavaju nekom slavlju, nešto ako se već nije desilo. I vama tu stoji šansa za beg iz te situacije, šansa da odete i da pobedite. Ako budete otvorili oči, možda naletite na nekog ili nešto što menja stvari. To je ono, morate ih izbaciti iz glave. I šta, da. Savjet je da se ne držite tog svog nekog, da otvorite oči jer ima neka još situacija ili neka još osoba koja je jako dobra za vas. Ovdje su 4 pentakla, nemojte biti prema sebi stipsa. Ova ljubav koju očekujete sa ovim koji se stalno vraća, to je 10 štapova i tu se menjati ništa neće. Ili ovaj posao koji očekujete, to je 10 štapova, to je teret i tu se menjati ništa neće. Karta suda. Visoka svešnica, vaša intuicija raste, vaš osjećaj raste, ne brinite. Jako jake karte. I vi ćete promeniti mišljenje, vi ćete se promeniti. Ova situacija koja naleti može da vas trgne. Da li neka nova ponuda za put, posao, bilo šta, nekima pučak. Beg iz te situacije, to treba da prihvatite šta god daje. Otvorite oči da vidite, to postoji. I gde vode te promene vaše, ako ih prihvatite, karta sunca. Nešto iza ćoška čeka. Ovo je možda sve se dešavalo pre, pa evo ovo je sad rasplet. Možda nešto započeto, ajde pokušam, možda na jednu noć, ali ćete se iznenaditi, moguće, ili ako je posao, možda neka zamena, nešto i ulećete u to novo. Ako otvorite oči, ako se ne budete držali ovog starog. Stalno pozivaju na promene, stalno karta suda, karta sveta, točak sreće, obešeni čovek. Toliko vas sam život zove da se promenite i da krenete da radite na nečemu drugom, ovdje leba nema. Opet karta pravde. Možda s vagom poslu ili u periodu vage se nešto dešava. Tamo da dobiju po nosu, eto ih zovu, prizivaju, vrati se.
Bolje što ovo nije izašlo. Vrati se, radit ćemo na tome. Vrati se, trebaš mi. To ću ja ti još malo izmanipulišem. Komunikacije, kako ih nema, pa tako kad vide da vas gube, komunikacije. Za sve vas krive. Ovo su dugačka čitanja i onda stalno priče idu u krug. Može vam neko iz prošlosti lako kucat na vrata ili vas neko od vaših važnih ljudi dobro posavetuje. To treba da prihvatite. I kakvu odluku treba da donese? Treba da donese takvu odluku da vi budete, znači ne oni u njihovih 9 pehara, nego vi u svojih 9 pehara. Vi da gledate sebe i vi da budete zadovoljni sobom. Jer ako niste zadovoljni sobom, onda se lepe ovakvi paraziti na vas. Ajde, idemo da zatvorimo. Ovo je bila prva i da vidimo zadnja. I karta zmije, znači dok se ovo ne reši, vi ste u toj nekoj situaciji gde ne vidite dobro šta je to oko vas. Ili čak i ako vidite i ako vam nešto obećavaju, ljudi nisu kao što izgleda. Ta situacija nije kao što izgleda. To je ono gde vam mnogo nude, malo torbu ponesite. Ajmo, Dragojlin jedan savet. Usiju svoje kljuse, ne slušajte nikoga. Ovo je nešto što morate sami da rešite. Tu su oni prijatelji njegovi i vaši što vas tapšu po ramenu. Sve će biti u redu, sve će biti dobro. Što vas mire, što su toksični zato što su neiskreni po tom pitanju kao želeli bi da vi opstanete. Treba vam neki i neprijatelj, ali da vam iskreno sjaše. Da vam iskreno naješe na kičmu kao meni što se desilo i da vam objasni da su ovi ljudi paraziti i da prosto nisu za vas. Ili ova situacija, ili ovaj posao. Ako vas bodre roditelji u poslu ili prijatelji loše rade, nemojte slušati zato što, eto, ljudi su prosto nekad glupi pa nam pomažu da se zavučemo još dublje nego što jesmo. Ajmo, neki važan broj, mesec, znak. Broj 3. I to je to što sam rekla, igra u troje večno i to sve ide u krug. Rešit će se uskoro. To je to što sam rekla, možda ako do sad niste vidjeli kako jeste, skidate u doba vage, znači septembar, oktobar, skidate naočare, krećete, rešavate i konačno se sve rešava ili nova osoba ulazi u decembru ili s novom osobom počinjete u decembru, a ulazi sad u doba vage ili novim poslom ili bilo šta. Znači imate još nekih pola meseca gnjavaže i onda kreće akcija. To je to, strelci. Doviđenja.